Dobar dan, kako ste? Evo, svega? Nije loše, kako ste vi? Odlično. Evo, dobro. Molim vas, dugo nismo imali prilike da vas vidimo, na čemu sad radite, jel neki novi projekat u stovu? Pa, trenutno sam poslanik u Narodnoj skupštini. Da, i evo sad i u drugom mandatu po svojoj prilici, tako da je to velika čast i zadovoljstvo, tako da time se bavim. Naravno imam pored i stvari koje sam se bavio inače, odnosno moju profesiju, to je produkcija i proizvodnja audiovizualnih materijala, televizijskih formata i slično, tako da eto te dve stvari uporedno, ali glavna stvar je politika trenutno. To sam htjela da pitam, dakle politika je sada trenutno primarna. Jeste, da. Recite mi, pored toga, emotivno možda postižete li da usvojite? Pa da, hvala Bogu. Znači zaljubljeni ste. Pa da li sam zaljubljen? Jesam, svakako, da. Recite mi, sestra imala reviju u petak, jel tako? Jeste. Jeste li ponosni na nju, jeste li pogledali? Izuzetno, da, bio sam tu, imao sam to zadovoljstvo da prisustvujem. Bilo je jako lepo, izuzetno sam ponosan na nju. Ona je stvarno jedan veliki talent, nešto je ovo moja sestra, ali stvarno jeste talent. Tako da verujem da je ovo bila jedan bitan trenutak za nju, zato što je svaki početak je najteži, ali u svakom slučaju sada će se ona graditi u tom pravcu. Velika stvar da je već dobila nagradu, zauzela je drugo mesto, ako se ne varam, što je velika stvar za nju, jer će, kako sam razumeo sad, oprostit ćete mi, ja sam malo like za te stvari, ali to je velika stvar zato što će imati svoju baš reviju sljedećom prilikom na Belgrade Fashion Weeku. Tako da, eto, jedna velika stvar i baš mi je drago i izuzetno sam ponosan, definitivno. Da. Znači, za vas je ovo godina uspeha u svakom slučaju kad se sve sabere. U svakom slučaju kad se sve sabere, da. Ja sam malo čovjek, kome čaša uvijek polu prazna, ali da, u svakom slučaju treba čovjek biti zahvalan zaista za sve i jako sam ponosan na vilu i zadovoljan, definitivno. Hvala vam najlepše. Hvala vam.